da se razumemo. Pored ipak mojega, Bizba ipak nima kada nade od kada vaja da mjese skraću kada. Zakaj si mu pa rekao da je Ataš umrl? Ja kam naj pa rekao? A svi gledaj niko to poslušati. Ata nam bomo... Ne moram pomagati Ata, mama, dol kolje, ne moram. Ne, Mirko, mi imamo mir po grek, ne moramo mi će. Ne, ne moram. Mirko, prosim. Koliko imate tarifu za pogreb? Tako je u meni, preda se stegnu.